Gospodin Svilarov, prvo vam hvala što ste izašli, da tako kažem, ovde. Ako postoji neki problem o kojem su Piroćanci najviše pitali, pa ne da kažem poslednje vreme, nego poslednjih nekoliko godina, pogotovo kad je Vašar, onda je to ova pasarela pešačka iza vas. Nedavno kada smo radili tu Kostarsku reku, takođe su pitali za ovu pasarelu. Vi imate dobru informaciju za Piroćance? Pa jeste, taj problem je, kao što ste sami rekli, dugo godina evidentan, prisutan. Posebno je bilo to aktualno i problematično kad je Vašar bio na ovom prostoru iza nas. Međutim, i pored toga što Vašar nije tu sada, opet kažem, ta pasarela je prometna i jednostavno potrebna njena sanacija. Gradska uprava je prepoznala ovaj problem i mi smo kao preduzeće prošle godine uradili jedan projekat ili, rekao bih, predmer i preračun potrebnih radova. Prošle godine se nije stiglo da se iz raznih razloga sprovede procedura i radovi izvedu, ali ove godine to uvršteno u gradski budžet i tenderska procedura za izbor izvođača je u toku. Mislim da je sutra otvaranje ponuda, tako da očekujemo da u tom nekom, eto, drugom talosu investicija koje pominjemo, da se i ta pasarela, dakle, po tom projektu radi. Znači, predviđeno je kompletno, dakle, sanacija i stepenica i korove površine, dakle, novo beton, novi asfalt, radit će se, naravno, farbanje, hidroizolacija, dakle, jedna kompletna sanacija, pre svega u cilju, znači, poboljšanja bezbednosti odvijenja pešačkog saobraćaja preko pasarela. Obično pitamo i to, koliko, dobro, vi treba da prođe tender, ali... Procenjena vrednost je 1.500.000 dinara, dakle, vidjet ćemo sada nakon ovih prikupljenja ponuda koja će biti ugovorena vrednost, ali kažem, na osnovu predmera koje smo mi radili, procenjena vrednost investicije je ta.